Gde si, zlato? Mogla si da kupiš stan na vrhu Beograđanke. Ej, da nam isključiš lift, pride. Bez muke nema nauke. Prema tome, ko dođe kod mene? Mora bude ovako mržav kao ja. E, ko dođe kod tebe, nema snage da izađe. Jau, čoveče, opet stepenice. Ej, jesi li čula ti za pokretne stepenice? Ej, zna da nije. Pa, dragi moji, ja, kao svaka druga žena, volim i crne, i žute, i plave, i zelene, i brown boje. Sve zavisi od raspoloženja. Znači, za sljedeći put da ugradi šarene stepenice. Nego da vidimo šta ima Ormano. Uf, i ne garderoba. Ali, ej, ona tigrasta mi se najviše sviđa. Jer... da. Slažaju se uz karakter. Volim sve boje, ali mislim da ipak preovladava jedna boja koju ću vam ja na kraju otkriti. Ma, samo opušteno dok mi dođemo sebi. Možeš da nam pročitaš i rat i mir. Kada sam dosta zaljubljena, ja nosim ovu boju i mislim da je ovo asocijacija neke žene koja je zaljubljena. E, a zašto je sad u belom? Ma, verovatno je zaljubljena onaj sneg, pa nikako da ga prežali, brate. Ako nosim crveno, onda možda mnogo volim, pa isto tako, radi se sve o ljubavi. E, da čujemo koju boju još voli, bre. Ma, onu tigrastu, garantujem. Ili ovako, sa nekim tigrićima. Znači da sam možda samo u trendu. E, samo nek si u trendu i da nisi u fazonu da ujedaš kad to obučeš. Da, sad ne bi mogli da ti pobegnemo posle ovih stepenica, nema šanse. E, a voliš li crnu? Znači, mnogo ima crnih stvari i to se sigurno ne greši kad se oblači. E, crno je super, nema greške. Ja ću vam pokazati još neke stvari. Da mi neke žene ne zamere, ali zbog našeg posla, zna se da mi moramo da imamo mnogo stvari koje su iza scenu i koje nosimo privatno. A, sad si u kući, to je privatna scena. Da, šta nosiš kad si na njoj? Da sam ja ipak pristalica, eto. Tako tih stvarčica koje su obične i jednostavne, a koliko ste mogli negde da primetite, vidite da preovladava jedna boja, pa čak i u stanu. Ja mislim ono bela, beli zidovi, bela, beli ormar, bela je bre. Ma de bela bre, mršava je. A da. Možda lila krevet, lila zavesa. A moguće. Evo opet stepnica, dobro. Sad je nizbro. E, ajde, sad će da nam kaže valjda koja je to boja. Kao što ste vidjeli kakvu garderobu nosim, koju boju volim da nosim, tako ste otprilike mogli da primetite da prostor u kome ja provodim vreme, gde ja živim, da je otprilike sve u nekoj beloj boji. Tako da je tačan odgovor da ja volim ipak najviše belu boju.